projektom oživljavanja srpske srednjevekovne tvrđave Kale predviđeno je da prostor pet kula gornjeg grada tvrđave bude oplemenjen stalnim izložbenim postavkama koje će činiti funkcionalnu tematsku celinu. Za ove namene grad je od Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija dobio 5 miliona dinara. Od ovih para ćemo ulaznu, da tako kažem, kapiju i objekte pored ulaza da opremimo, to je takozvana crkvica, to je biletarnica, to je jedan showroom gde ćemo dodati audiovizualne sadržaje, postavit ćemo neke tri postavke, Srbija kroz vekove, tvrđava kroz vekove, naša tvrđava kako je izgledala kroz istoriju, mislim da će to biti dosta zanimljivo. Ostaće nam da uredimo onu takozvanu Don Juan kulu koja je namenjena deci, treba uraditi još malo i unutra dodatne sadržaje što se tiče instalacija za te audiovizualne sadržaje i za elektriku i sve ćemo to naravno urediti, nadam se, do kraja ove godine, iskoristiti novac koje nam je ministarstvo dalo, dodat ćemo mi iz našeg budžeta nešto novca, a ostaće i za sledeću godinu. Ponovo ćemo konkurisati kod ministarstva i ponovo ćemo mi iz našeg budžeta dodati novac. Rekonstrukcija i konzervacija gornjeg i srednjeg grada i uređivanje parkovskih površina donjeg grada tvrđave realizovano je minulih godina. Tvrđava je rekonstruisana sredstvima iz prvog poziva IPA programa prekogranične saradnje Srbija-Bugarska pre dve godine. Partner na projektu je Pirotu bila opština Montana. Ukupna vrednost projekta je 690 hiljada evra, a vrednost dela projekta za Pirot je bila oko 400 hiljada evra. Radovi su trajali 16 meseci. Što se tiče Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša, dakle ovde je istraženo i šira okolina i sama tvrđava, park ispred nas, sećate se da smo našli jedan zid koji smo obnovili na nekoj visini od 30-40 cm i potpuno se lepo uklopio u taj park. Radili smo projektnu dokumentaciju na kojoj je saglasnost takođe dao Zavod. Dakle, opsežni radovi i opsežne pripreme su usledile, a onda naravno konkurs prekogranične saradnje, konkurs u Ministarstvu trgovine, izdvajanje našeg novca za sređivanje parka i okoline. Dakle, ovde je zaista dosta novca uloženo ne samo u tvrđavu, nego i u okolinu. Kao što vidite, i ovaj kanal je se čisti i njega treba u neko dogledno vreme da nađemo adekvatno rešenje, mada se on sada dobro održava. Tvrđava je simbol i ponos grada, kaže Vasić. U narednom periodu u planu je i uređivanje Sarlaha kao jednog od mesta gde Piroćanci rado odlaze.